A jedan od srpskih običaja na Mladenci je i pravljenje kolača koji se zovu Mladenčići. A kako se oni prave i da li ovaj običaj možete i vi da usvojite, pogledajte u narednim minutima. Rajka i Miladin Trnavac ove godine proslavljaju Mladence, koje po običaju obeležavaju mladi bračni parovi u prvoj godini braka. Za njih Mladenci su dan kada će ugostiti članove familije i bliske prijatelje koji će se poslužiti Mladenčićima. Pa ovo je klasično, kao medenjaci ide brašno, ide ulje. Glavni sastojak je med, da budu kao medenjaci, jer su to bosni kolačići i premažu se medom i orasima, se ukrase. S obzirom da Mladenci padaju uvek u vreme velikog posta, trpeza je posna, a posebnu simboliku ima 40 obrednih kolačića. Oni su od pšeničnog brašna i obavezno se mažu medom, što znači da budući bračni život treba da bude sladak, a istovremeno predstavlja taj večni životni krug, da pošto je med namirnica koja povezuje ovo zemaljski i ono zemaljski svet, tako da se želja da se umilostive duše predaka, odnosno da se postigne taj večni život. Iako se nekada ovaj praznik slavio dan ranije, njegovo značenje ostalo je isto u pravoslavnom narodu. Uvek je simbolizovao ljubav, sreću i sladak život. Za Kurir televiziju, Violeta Jovičić.